I pozdrav društvo, sa vama je Belefigor i danas ću u jedan minut da pokušam da vam pomognem kako da sredite YouTube adove. Sada kad uđete na YouTube, desi vam se ovako nešto, bukvalno ne možete više adblokere, da ovi naši adblokeri više ne vrše posao na YouTube-u, a ja neću sigurno da gledam YouTube videe sa ovim pop-upovima, a još gore sa reklamama. Tako da krećemo. Šta trebate da uradite jeste samo da napišete uBlocker Origin. Šta je to? To je nova verzija adblockera i kao što vidite, on se novi pojavio, već ima skoro 27.200 downloada. Zašto toliko? Zato što on jedini, verovatno jedini koji može da vam pomogne sa tim. Kada uđemo, ja sam ga stavio ovde u početnu stranicu, idemo samo na zupčasti kaiš, ne znam što mi je zupčasti kaiš pao na pamet. Štiklirate sve ovo osim zadnjeg, idete purge all cache. Kad se to sve purgealo, samo idete update now. Čekate da se završi i to je to, društvo. Sad bukvalno možete da gledate videe bez reklama, da evo Đoković, nije mi izašla reklama. Kako ovo radi jeste da ovaj adblocker, vidite već ima 22 reklame, ovaj adblocker radi tako što novi YouTube sistem ima određeni kod i on se mečuje sa tim kodom i negira ga, tako da to je to, društvo, budite dobri, uskoro kreću ponovo gameplayevi, voli vas vaš brat Belefigor, pozdrav.